čuje, on sad ima. Imali smo je svi u razredu, a moja se zvala da gospodin pita kako mislim to Sokolaš. To je ono, to ako ti baš uvrta da ćemo se slikati, dok se napuni, pa imaj se. Dobro, to mi smo se... Stavi ruku, fora, fora, baš ruku. E, e! Čekaj ovako. E, malo sa tvojom prijateljicom. Jako je ljubica, to je baterija, čak i izbaci da ne bude potreb. Šta je radio Fertes, je skomplo? Ne, nikad u životu, ja sam bio apšen od toga. A Ivic? Što? A da, a nije mu stavio. Može još, ne, jedu su prijatelji. Super. To je za kvalitetu. Thank you.